Imam utisak da je nivo vode u Nišavi malo veće. Da li je radilo nešto? Ne znam, imam takav utisak. Obično je mnogo priče. Pogledajte ovo. Ovo lepoto i bogatstvo tvrdim da nema niko. Grad na mostovima. Okej. Okay. Lipe. Istorija. Misirlić. Dobro, u Vladanovo vreme je sve ovo postavljeno. I Tolića treba tu pomenuti. Sve ljude koji nešto čine dobro za Pirot, treba ih pominjati.